druži. Magija burazira. Televizor. Mogu ti ispravim vic, molim te. Malo ste pitali dosadno, pa čisto da malo... Ajde. Zove momak sa juga Srbije, recimo... Ne, nikad, samo nikad. Ne, mogu... Nikad ne zezaj, nikad ne zezaj voditelja pre montaže, znaš. Tako je. Slušaj, kaže... Zove drug sa juga Srbije, recimo, negde. Nebitno, zove drugaricu, studiraju zajedno. Ona je Beograđanka iz Beograda, tako da je. Beograđanka iz Beograda, pazi što sam. Odakle je bila. I zvoni telefon i on kaže, alo, dobar dan. Javi se gospođa mama, da, izvolite. Ili Jelena tu. Kaže, ko je traži? Milanča, Jelena tu, drugđe sa fakultet, se vidimo. Kaže ova kao, pa ne, zaista nije ona tu, ona je na nekom ručku, pa ne može sada. Pa dobro, ništa, da vi kažete kad siđe s ručku da bi se javio.